Ovdje izvinjam se što nisam dugo snimao, nisam mogao, znači, evo skidam ovaj, kako se zove, Bandicam, čuo sam da je to dobro, pa to skidam za snimanje gameplaya, znači znam da je bolje čak i Fraps, ali da snimate ne znam koliko malo, on će vam uzeti 5 giga, tako da mislim da je ovo Bandicam dobra, ali da ne zauzima toliko kada snimite. Pa evo sad baš ko vidim, upoređujem ga sa Frapsom. Glumi isti kao Fraps, samo što ne zauzima baš toliko. Ništa je ovo znak izvinjenja što nisam toliko mogao, znači da snimam dugo. Ja sam snimio koji sad datum, sad je 12.30. Što je nove godine. 12.30.2013. Znači ja sam zadnji klip moj snimao možda 12. ne znam tačno kada, ali jako dugo nisam snimao. Dobro je neko izvinjenje što nisam snimao, snimat ću. Tako da vidimo u sljedećem klipu, gledat ćemo da li već da updateate telefon na neki drugi operativni sistem. Tako da vidimo se do tada.